Pozdrav, ja sam Matt, način predstaviti Dovpo Topside Light Kit sa variant RDA-em. Pa da vidimo. Topside Light je skvonker, mada možda bude i regularan, običan mod koji je prilično lagan, napravljen od gomile plastike i koristi jednu 18650, 2700 ili 21700 bateriju. Skvonker očigledno stiskate bočicu skvonkujete, jel? I gore imate variant RDA Dual Coil Dripper sa vazduhom koji podsjeća na Drop RDA. Pa evo da vidimo šta dobijate zapravo u pakovanju. Topside Light stiže u ovakvom pakovanju. ATVC Creation, TVC ili ti Vapor Chronicles, YouTuber koji je prestao da snima, mada i dalje srađuje sa Kinezima u smislu dizajna, jel? Na pozadini imamo scratcher check code da provjerimo da je proizvod original i imamo nebitno. Ajmo dalje. Tu su nam još i USB kabel za punjenje, micro USB, adapter za 18650 baterije i plastični deo koji Dovpo Topside Light pretvara u običan, regularni mod. Naravno, tu nam je gomila peperića i kestice sa rezanim o-ringovima, dva ova đavola za skonkovanje, pokazat ću kasnije, i jedin try toolom. Kako mod radi? Pa kao i svaki skonker, stisnite bočicu, tečno se popne gore, pritisnite prekidač i jednostavno parite sa vašim driperom. Kada ste u drip režimu, i to je to. A da vidimo kako izgleda sam mod. Evo ga, gomila plastike iz dva dela, ovo jednostavno povučete ovako. Ovaj deo se skida kada želite koristiti običan regularni režim rada, jel? To je da ne bude skvonk verzija. Dosipanje tečnosti odavde, odvrćete ovaj ovde poklopac, otuda ime, topside, puni se od dozgo, vrlo cool. Baterija, nisam pokazao, evo je ovde, 21700. Paše bez problema. I imamo ekran, plus, minus, prekidač, jako neka tužna plastika. Ali dobro, šta je, tu je ekran ok, lepo vidljiv, mada ovaj old school ekran, što nije loše, volim old school ekrane, ne volim baš nešto ekrane sa gomilom LED dioda i ne LED dioda, sa gomilom boja, vibracijom i slično, no dobro, plus minus, jednostavno štelite snagu, na 5 klikova palite, gasite uređaj, goodbye, evo ga ovde, 5 klikova upaljeno, na plus i na minus zaključavate sam, ovaj, kako se kaže, plus i minus, jel? Isto tako i uključavate. Tri klika na prekidač, zaključavate, evo ga, zaključavate fire button, ne možete paliti, gasite uređaj, to jest ne možete ga koristiti, jel? I to je manje više to što nam je bitno. U stvari imamo, kako biše, prekidač i plus, možda ipak ne, prekidač minus, da, i tu su nam režimi rada, power bypass, temperatura, nickel, titanium, stainless steel, TCR, to svakako nećemo gledati, to nam je stats, imamo statistiku koliko smo puffova napravili, koliko smo dugo parili i to nam je manje više sve. Apsolutno se više nećemo zadržavati na samom modu, mada možete još da pogledate kako izgleda, šta ima to nekih detalja. U principu nema ništa pametno, micro USB port za punjenje, kao što sam već rekao, i to je manje više to. To je manje više to, sa gornje strane nisam rekao, evo ga ovde, buć, konektor, sve suvo, sve čisto, veoma, veoma cool. I, ajmo dalje, možemo da pređemo i na sam dripper variant RDA, evo ga ovde, podešavanje protok vazduha, jednostavno pomerate gornji deo top cap u krug i vidite šta se dešava, šta podesite s jedne strane, isto će apsolutno biti i sa druge, tu nam je gravura, fin dripper lepo izgleda, na top capu, to je dole imate graničnik, da ne morate gledate kuda rupe zvazu treba da pašu, to je kuda da stanu, jednostavno zatvorite top cap i to je to. Osta 10 drip tip, veoma ugodan za korišćenje. Evo ga i sam protok vazduha, kako izgleda. Više opcija i baza, evo je tu. Veoma podsjeća na Drop RDA, što nije ništa čudno, jer je pravio isti, jer je YouTuber. Ali dobro, Drop radi možda malo bolje, ali mora se koristiti na većoj snazi. Pa, dual coil, fuse clapton i ali da vidimo kako ovaj uređaj radi, pa da vidimo. U bočici imamo Creamy Dream od Elde, u pitanju je gomila kremova sa jagodom, Unicorn Milk, link nemate u opisu, smartvape.store, imate tu, jel? U stvari nemate ni to, čak mislim da je to nesno, imam smartvape.store, jel? Tamo možete kupiti aromu, 10 za 60 i 10 za 20, i imamo 3 mg nikotina, 70% VGA, 75 W i 0,14 ohma, 21,700 baterija, vazduh otvoren do kraja. Dripper radi prilično, prilično okej.
zapravo i više nego ok, radi saista dobro. E sad, ono što imamo dalje, imamo samu bočicu. Zgodna za sklonkovanje, jednostavno sklonkujete kao i sve druge bočice, mekana je, sasvim je korektna. Mod kao mod, pa malo je veličina, onako je malo je veći, jel? To mislim nešto pretrano dopada, također dopada mislite ovaj plastični fazon, ok, zove se topside light, treba da bude kao plastika, da bude lagan, da bude manji od topside duala. Ok, ok, slabi jeste, manje vati podržava i tu je mala problematika, kao i uvek jedna baterija velike snage, nizak otpor nije baš najbolja jeli opcija, ali dobro, šta da radimo, 75 vati, Konke radi bez problema, sve na svom mestu, jednostavno ne sviđa mi se prekidač, ne sviđa mi se materijal od kog je uređaj izrađen. I zbog toga nećemo koristiti kao skvonker, koristit ćemo kao običan mod. Pa, ajmo to sklopimo, skidamo drip tip, to je skidamo dripper, jel? Navrnut ćemo Berserker verziju 1 sa debelim tankom, skidamo ovo, odvrćemo ovaj deo, ponavljam, imate dva rezervna, ubacujete ovaj deo, jel? Samo vidimo kako, s ove strane, i naravno smanjit ćemo snagu, i sada već imamo nešto sasvim drugačije. Op. 11 vati, to je to, i sada opet on izgleda dobro. Opet on izgleda dobro, ali ok. Radi veoma pristojno, tečnost 11-ica od Journey-a, journeyelixir.com, možete kod njih kupiti, bit će i kod Smart Vapersa u nekom trenutku, za sad nema još uvek. Topside Light, kao skvonker, ja sam nekako baš i ne pari skvonkere, pa ne mogu da budem nešto pretarano objektivan da li je dobro, da li nije. Ono što nije dobro, kad parite na većim snagama, greje se kao besan, dakle, ekran se greje, što nikako nije dobro, ali nekako i za očekivati prelazi toplota sa samog dripera i ja, jednostavno baterija se pod navodnicima muči, zagrevanje normalno. U regularnom režimu, to jest u regularnom modu, malo bolja situacija, malo bolje leže rucima, da je dalje mod prilično velik, lagan je, što je sasvim ok, i udobniji, dosta udobniji. Elektronika radi pristojno i ne znam, prekidač je jako šugav, ko sklonkuje, kapiram da mu je ovo vrlo, vrlo zanimljivo, pošto imate opciju jeli da sipate tečnost od ozgo i kapiram da je to cijela point ovog sklonkera. Nije mi baš jasno ovo Tesla, zašto Tesla na sklonkeru, ali vjerojatno ima neki razlog, aha, to je TVC. TVC nije Tesla, dobro. Topside Light, veoma šugava recenzija, jer jednostavno ne koriste sklonkere kao regularan mod. Kupite regularan mod, mislim, nemojte kupujete Topside Light da biste ga koristili kao sklonker, svakako super što ima kao opcija, jel? 27-21-700 baterija, svakako jedan veliki plus i Topside Light, Topside Light. Pre nego što završim recenziju, ovdje imate anketu, napišite mi, to jest oglasite da li koristite sklonkere ili ne. A ukoliko koristite i želite u budući da vidite malo neke bolje recenzije, napišite mi u komentaru na što je trebalo da objasnim, ne objasnim nego obratim pažnju, osim na jeli udobno skorišćenje elektroniku koje je ok, sve ovo što sam rekao, dakle bočice nekada, sve je cool, ali jednostavno ja ovo ne vidim da koristim sklonkere, ne bih koristio, jer mi ga tamori krv, mod koji sam prilično napljivao, ali mi je dosta udobniji, nije regulisan, dosta udobniji, dosta je nekako sve bolje, kvalitetnije, bočice isto mekana. Napišite u komentaru šta bi trebalo da pričam, jer apsolutno nisam nešto oduševljen Topside Lightom i zbog toga ovakva recenzija. Pre nego što završimo, subscribe-ajte se na kanal i obavezno pritisnite zvonce kako ne biste propustili sljedeću recenziju. Hvala što ste gledali, to je to.